Nadzorni odbor pregledao je finansijsko poslovanje kluba i odlučio sledeće. Račun kluba ni jednog dana tokom izveštajnog perioda nije bio u blokadi. Sve nastavljenom i odlukama organa i tela kluba i iste su uredno pravljene i izvršene su preko tela reviziju poslovanja kluba u prolećnom delu godine izvršio i ovlašćeno lice. Pošto je Cetković rekao za vanje člana. Hvala. Nema uzdržanih, nema. Konstatujem da je izveštiro i otprilike iz izlaganja predsednika nadzornog odbora ste uzdržanih. Nema, konstatujem da je finansijski izveštaj kluba usvojen.